A naš najbolji automobilista, evropski šampion u brdskim trkama, Dušan Borković, ove godine takmiči se u evropskom šampionatu na kružnim stazama. Prva trka je 24. marta, dakle u nedelju na čuvenoj stazi u Monci, neposredno pred put u Italiji. Dušan Borković gosti u Trnjeg, dobro jutro. Dobro jutro. Pa dobro, ovde ste šampion, a sad ovdje tek treba da se dokažete. Šta je teže, kružne staze ili brdske trke? Jo, ne znam, to ću tek od nedelje znati kada se prvi put budem okušao na kružnim stazama u okviru Evropskog kupa turističkih automobila. Možda će da mi bude za prvi put lakše brdske staze, s obzirom da sam tu se takmičio 2 godine u okviru Evropskog šampionata, gde sam naučio sve staze. Moj Mitsubishi Lancer Revolution 9, koji sam vozio prošle godine na brdskim stazama, sam naučio, da kažem, u prste. Ovo je potpuno novi automobil, potpuno su, to je Seat Leon, VTCC iz svetskog touring šampionata, koji je vozio svetski šampion Gabriele Tarquini, do duše 2007. godine. Je li to auto koji ste testirali pored rijeke? Po kiši i magli i kako je? Kako ste zadovoljni? To je trebao da bude prvi test, s obzirom da me očekivao veliki broj kilometara. Imali smo, na Grobniku sam vozio sa starim motorom, nismo smeli više od 6 krugova da izvezamo, čisto da se upoznam sa automobilom. Prošle nedelje sam trebao u Monci da testiram, sve smo zakupili stazu, odradili sve što je potrebno, nov motor je stigao direktno iz Španije, iz Seat Sporta, međutim u prvom krugu se desio problem sa motorom, odlomio se jedan važan deo i napravio nam je veliku štetu, tako da je put bio skoro prazno. Potrošili smo samo vreme i novac, a nisam testirao, tako da sam sada u malom problemu što se tiče upoznaću automobil tek na trci. Ali onda nisi ni probao stazu? Moncu nisam probao, imam u petak slobodne treninge, u subotu su jedan slobodni trening, free practice, i onda ima kvalifikacije za startne pozicije i u nedelju prvi put me očekuje trka. A kakve su stvari pripreme? Šta znači pripremati se za trku? Shvatila sam malo da je to teško, da je to težak sport. Automobilizam je sigurno jedan od najtežih sportova. Šta ga čini teško? Pa velike su sile u automobilu. Ovaj automobil dostiže i do 3G prilikom skretanja. Unutra možete samo zamisliti, zatvoreni su prozori, uključeno je i grejanje većinom puta u kombinezonu, kacigi. Ako napolje ima više od 30 stepeni, 40, znači automobil ima 60-70 kao u sauni, i pritom mora da mozak funkcioniše savršeno jer je veoma opasno, adrenalin je veliki. Puls je isto tako ogroman i sve to čini veoma težak sport. I šta je onda priprema, teretana, ili tako? Pa normalno, kao i svaki sport, teretana, trčanje, razni treninzi za vežbanje vrata, leđa, ramena i tako. Podlaktica, ruke, jer je volan izuzetno težak. A koliko taj nedostatak eventualne pripreme može da bude nadomešćen tehnološkim dostignućima, ako je nešto naprednije, skuplje? Pa ne mogu da imam ja sigurno ništa naprednije, skuplje nego evropski takmičari, tako da i tu samo mogu da budem isto u malom zaostatku možda i za njima, ali ne znam još dok ne budem osjetio to na samoj stazi i sa konkurencijom, ne znam ja šta me očekuje. Ono što mi je bitno, pričajući sa raznim svetskim timovima, pošto imam podršku Sanen inženjeringa iz Barcelone, koji je prvi, da kažem, privatni tim do Seat Sporta, koji ima podršku Seat Sporta, koji mi je rekao prvu trku preživi. Preživi jer tamo je, kaže, totalna katastrofa sa takmičarima. Nije posle lako, nego čisto da bi znao da ne očekujem ni previše, koliko god da sam talentovan i brz. Može da ipak trendiram period učenja i staza i automobila, i ono što je meni najbitnije i timu, da sledeće godine, ako budemo ostvarili dobar rezultat ove godine u ETCC-u, to je European Touring Car, da će preći na najveći svetski nivo VTCC. To ti želimo i bit ćemo zapravo uz tebe, zaista ćemo biti uz tebe, zato što je RTS partneri, da ove trke ćemo gledati na našem programu. Prva je u nedelju u 12. U 12:20 se otvara pit lane, a mislim da će od 12:30 da krene. Srećan ti put i držimo ti palčeve. Hvala puno. Srećan put.